Evo nas u vrtiću, odnosno u preškolsku ustanovi Čika Jova Zmaj, objekat Neven, vaspitačica Bojana Rančić, vaspitačica u pripremnom preškolskom programu. Recite nam kako su počeli prvi dani u ovoj grupi. O, da vam kažem, ja sam oduševljena. Imam tako lepu grupicu, deca su jako lepo se igraju, došli su sa jako lepim navikama od kuće, znači upotrebljavaju reči hvala, izvolite, lepo se igraju, druže, vidi se da su jako lepo socijalizovani, ja sam stvarno oduševljena. A i roditelji, imam povratne informacije, roditelji kažu da su i deca oduševljena. S obzirom da je ovo baš početak, mi smo juče, nam je prvi dan, ali znači na opšte zadovoljstvo i dece i roditelja i vaspitača, druženje je super. Imate dece koja nisu boravila u vrtiću, tako da im je ovo prvi susret sa ustanovom. Da li taj period adaptacije ima neke probleme ili to ide u ne, uopšte nije bilo problema. Mislim, stvarno je sve proteklo na čin, je bilo plakanja, deca se lepo igraju, družimo se, crtaju mi poklone, juče su mi poklanjali bombonicu, crteže, evo vam sam ih zakačila. Dolaze, znači, oduševljeni i čak kažu da malo radimo.